naša mafija je dostigla svoj vrhunac 2027. godine, o čemu vam svedoči ovaj film koji je rađen po istinitoj priči. Možo, ja znam u čemu si ti najbolji. Ali u tome, u čemu si ti najbolji. I ja sam još bolji. Kurac jesi. Da bome da jesam. Ne znaš šta da mi odgovoriš. Zapao si u konfuzije, ko kuće u liftu. Pivo. Pivo. Ja pričam o nečem ozbiljnom, a ti pominjaš pivo. Kad smo već kod piva, i meni se pije. Pivo. Ti misliš da mi ovdje krijemo pivo? Skotene okresani. Ko te ožiža, bem go makaze rutave. Gazda, stigo Heineken. Jel to nešto stiglo, ili me varaju ove moje prljave uši? Mi smo ozbiljna kompanija. Švercujemo samo drogu i pištolje na vodu. Przna u baraču veoma mi je lak. Ću te munem u mošnice. Znaš, mošnica je jaka u svakog seljaka. A posebno u moše. Svaka ptica svome jatu hrli, da sa svojom ptičicom se grli. Mala kuća, malena i vrata, nisi znao, kraso sam te i brata. Govorili su mi da nemam sluha, ali... Didu, dajde, didu, dajde. Dobro znam tu pesmu. Opsa! Moj starojko Jay bolje peva od tebe. Poljubi vrata. Do đavola odlazima, volim te.